Poslovnik, dakle, 107 stav 1, 107 stav 2, dakle, i dostojanstvo Narodne skupštine, nije dozvoljeno neposredno obraćanje. I sada dolazimo do toga... Pa... Kako vi nemate pojma? Nema potrebe da vičete svi zajedno. Dakle, godinu dana niste u stanju ovu knjižicu da savladate, da pročitate, da naučite kad može, kad ne može, kad jeste, kad... A nema puno strašno. Ovo je stvarno strašno. Ovo je stvarno strašno, toliko neznanje da ja reč nemam. Dakle, gospodine Orliću, ovde ste imali priliku da čujete čoveka koji vrlo često govori o tome da se njemu neko ne obraća sa dužnim poštovanjem, koji često u medijima kuka nad svojom zlehudom sudbinom zato što mu se neko obratio u ovom domu ovako ili onako, a sad ste imali prilike da čujete kako se obraća. Dakle, ovo što je on rekao, i tu ste morali da reagujete, je bila pretnja. Radi zdravlja. On je rekao radi ličnog zdravlja da prestane da govori Bulatoviću. Dakle, ovo je bila pretnja. Dakle, mi smo došli dotle da čovjek koji teško može da se izdigne iza svojih uličnih manira, ovde preti poslanicima da će nešto da im se desi ako ne budu prestali da govore ono što se njemu ne sviđa. I istovremeno će da obigrava po televizijama i da kuka kako se njemu neko obratio na ovaj ili onaj način. Dakle, ajte samo da uspostavimo neka pravila, pa da ta pravila važe za sve. Doduše, nekad u nekim emisijama malo zabaguje. Ali kada kaže, kada uspe da izrekne ono što mu je um smislio, onda to otprilike bude jadan ja šta mi rade u Skupštini. Dakle, ako je to već tako, onda da prekine sa pretnjama, da prekine sa ličnim obraćanjem, dakle, poslanik Bulatović ima pravo da govori šta hoće, a ako ima saznanje o korupciji, 350.000 evra i tako dalje, pa neka to prijavi, pa da vidimo šta i kako je, a mene mnogo više zanima to kako je njih okupio ovaj sa 619 miliona evra. Dakle, da vidimo šta je odatle kome u džep palo, da li je palo, ja nemam te informacije, ja samo znam iz izveštaja da on čovjek te pare ima. Koliko je to vinjako? A šta on sa tim radi, da li je to iskoristio ili nije, ili oni za džabe to rade za njega, za neki novi mandat ili ovo ili ono, ja to stvarno ne znam i ne zanimam. Ali vidimo, i koristim sada vreme od onih 15 minuta od ovlašćenog, dakle da ne bude da sam probio od replike, dakle da bude jasno... To se svako obračunava, dakle preko da... Da bude jasno da ovi ljudi koje je Đilas okupio danas od početka ove rasprave šalju samo poruke čistog, nepatvorenog nasilja. Isključivo nasilja. I to se sviđa Brozovom goniču ljudi na Beogradskom univerzitetu, koji se cereka i uživa u tome, jer oni otprilike bi radili ono što bi on voleo da radi i ono što je radio u mladosti, a sad više ne može zbog godina, ali svima ostalima je mučno zaista da sede u takvoj atmosferi. I evo vidim da i drugi poslanici na to reaguju. Dakle, da se ovde preti, da se ovde vređa, da se ovde iznose budalaštine, laži, konstrukcije, da ljudi govore kao da imaju napad, a ne da govore u Skupštini. Dakle, to je loše. Za vreme u kome se nalazimo, nalazimo se u predvorju izborne kampanje. Ako je Skupština takva, šta će biti van Skupštine? Dakle, da se mi vratimo na budžet, ja vas molim da pređemo već i na sledeći amandman, da idemo dalje, da radimo ono zbog čega smo došli, zbog čega je ministar tu, da vidimo šta je ono što će građani da dobiju. Dakle, mi pričamo o povećanju penzija, mi pričamo o povećanju plata, mi pričamo o investicijama. Hoću da moji sugrađani u Kikindi čuju kako će i kada će krenuti izgradnja puta Sombor-Kikinda, kako ćemo se povezati sa koridorom 10, kako će ta brza saobraćajnica da promeni strateški položaj grada u smislu investicija i svega ostalog. To su teme koje građane zanimaju. A ovo njihovo, ovo urlanje i ovo dobacivanje, ovo vređanje, to neko oni rade na nekom drugom mestu, kad već nemaju šta od ovde da kažu na tačku dnevnog reda, kad nemaju da ponude ništa građanima, osim nastavka od ovih 619 miliona evra, jer ovde se ne stavlja tačka na kraju, nego tri tačke, valjda, pa će biti i 620, 630 i tako dalje, samo ako budu dobili priliku. Prema tome,
da pričamo o onome što jeste tačka dnevnog reda i da se vratimo na amandmane. Hvala. Dakle, kao i u najvećem broju slučajeva, vi imate kao odbranu čoveka koji je sam priznao da je kršio zakon kao direktor direkcije za izgradnju grada Novog Sada, kako se to već zove, ZIG. Evo ga opet. Ja verujem. Ja prihvatam sugestiju od žutog režima bivšeg, odnosno poslanika koji je sad vikao da moram da naučim da lažem, i ja mogu da ja prihvatim tu sugestiju zato što ako neko može da me nauči da lažem, to su onda oni, a aplauz govori da oni stvarno znaju ko može da me nauči da lažem. Tako da u redu je, prihvatam. Dakle, nije stvar u laži, nego se u Kikindi zvala direkcija za izgradnju grada, kod vas u Novom Sadu je zavod za izgradnju grada. Veliku sam grešku napravio, izvinjavam se zbog toga. Dakle, kao direktor zavoda za izgradnju grada bio je gonjen zbog malverzacija i osuđen prekršajno tako što je priznao da je pravio malverzacije, tako što je trčao kod sudije za prekršaje da dobije prekršajnu prijavu, da bi izbegao krivičnu, i tako što je troje nevinih ljudi strpao u zatvor, a njihovu decu ostavio bez roditelja. I sada on drži predavanja, ali ne tako što će nam pokazati neke dokaze, papire, činjenice, nego tako što on nama prepričava tračeve sa Novosadske štrafte. Prema tome, kako bih vam rekao, neka ljudi sami razmisle, neka sami vide da li su važniji dokazi, a to je i prekršajna presuda govori o tome da li je neko radio zakonito ili nije, samo što nije ležao u zatvoru za ono što je trebalo da leži, nego je platio kaznu, bio je u pritvoru, dakle, dok je trajao neki postupak. Čovek koji je, dakle, kao ćiribu ćiriba, kao najveći mađioničar i sve to ovako uradio i nestao ceo jedan bulevar, bulevar Evrope u Novom Sadu. Dakle, nama sada priča kako šta izgleda i šta radi i ne radi Miloš Vučević u Novom Sadu. Nema problema, dajte krivične prijave, dajte dokaze, pa da pričamo o tom. A ovo ovako pričati na pamet, ja, dakle, govorim o onome što postoji u spisima. Prekršajna presuda u slučaju poslanika koji je kao direktor zavode za izgradnju grada kršio zakon tako da je se nagodio sa sudom prekršajnim, prihvatio svoju odgovornost i zbog toga prekršajno osuđen, da bi izbegao krivičnu odgovornost i ne bi ležao u zatvoru, jer da je krivični sud uradio svoj posao, on danas ne bi bio ovde, nego na drugom jednom mestu, gde bi neko o njemu vodio računa na jedan drugačiji način. Hvala.